Dobrodošli, braći moji, na novi klip na kanalu. Kao što možete da vidite, ja sam se vratio, tu sam, živ sam, zdrav sam, prav sam. U ovom klipu samo želim da dam neke razloge zbog čega nisam snimao čak skoro 4 nedelje. 5. avgusta sam zadnji klip izgasio. Skoro mjesec dana, jeboga konj. Zašto nisam snimao mjesec dana? U ovom klipu ćete da budete obavešteni. A sve u svemu, pre nego što se bacimo na priču, ako niste, zapratite me na Instagramu stefanp.99, bit će tu negdje Instagram. Zašto? Ne, zato što se reklamiram i da me svi zapratite na Instagram da bi imao swipe up, dobro, možda i to, ali ne iz tog razloga da bi imao followere, da budem, da se kurčim po kraju, nego jednostavno, ako želite da budete informisani o tome kad izbacujem klip, stream ili zašto me nema itd., nekad budem izbacio story, nisam aktivan Instagramer, čisto da budete upućeni. Ako želite da znate više informacije ili nešto što se tiče YouTube itd., a i mog privatnog života ako želite, zapratite me na Instagramu ako već niste. Ovako, šta se sve desilo, braćalice moje? Znači, šta se dešavalo? Pre svega, šta bih prvo teo da kažem, jeste da sam bio na moru, bio sam u Grčkoj, mesto Pevkohori, tamo negdje na Kalkidikiju, ako neko od vas zna. Možda vam budem ubacio neki video s YouTube-a, čisto da, da mi dobijem strike opet, brad. Možda vam pustim neki klip ovako, čisto da ide ovako u pozadini, čisto da vidite gde sam bio. Znači, bio sam na moru sa mamom, tatom, sestrom i sa Pitbullom. Naravno, Pitbull ne ide bez nas u nigde. Bili smo tamo, kažem, malo smo odmarali to sve. Zbog čega nisu bili vlogovi, obećao sam, znači, kroz streamove i na nekim putem storija sam objavio da će biti vlogovi i tako dalje. Ja se izvinjavam što nisam. Ali nisam snimao ni jedan vlog, ako mi verujete, uopšte telefon nisam ni držao, možda ste vidjeli, dva storija sam izbacio, čisto onako, ajde da izbacim story, sliku nijednu nemam u telefonu, verujte mi, evo sad, najiskrenije da vam kažem, nijednu sliku u telefonu sam mora nemam, znači ja nijednu sliku nisam uslikao telefonom, tako da, ja sam takav tip osobe da kada ode na neko letovanje ili nešto, ne volim previše da koristim tehnologiju, volim da živim u trenutku, da uživam tamo gde sam, a ne sve da kačim na internet. Nemam ništa protiv ljudi koji to rade, znači ja bi ga takve današnjice da je to sasvim normalno. Ok sam sa tim i slažem se s tim da je sasvim ok da izbaciš nešto, da ljudi vide gde si i tako dalje. Ali jednostavno nisam takav djelovao, nisam nešto puno, ako mogu tako da kažem, fotogeničan, da sad ja se slikam ja lično ili da slikam mesto gde sam. Jednostavno sve slike imam tu i ja mislim da je tako za mene najbolje. Tako da to je jedan od razloga zbog čega nisam ni snimao vlogove. Jednostavno želeo sam da odmorim od nekog casual života gde sam, radim, dođem kući, ajde da stavim YouTube na stranu, radim, dođem kući, spavam, radim, dođem kući, spavam i onda tako sve u krug. I onda sam hteo malo da odmorim, znaš, ono, baš od svega i od tehnologije, od svega i od svih, onako, samo ja da odmorim i da malo uživam. Tako da, to je jedan od razloga zbog čega ne snimam vlogove. Drugi razlog zbog čega nisam snimao vlogove jeste zato što sam, malte ne, snimao bih sam vlogove, jer moji neće da se snimaju, logično, znači što bi se oni snimali, razumeš? Ne verujem ni da bi se sestra snimala, tako da meni je nekako glupo da sad ja sam snimam vlog. Nije to sad da je meni neprijatno, glupo ili me sramota što me ljudi gledaju kao mamlaza koji drži kameru i snima, za to me boli uvo, nego jednostavno mi nije ta, nekako ne osjećam se prijatno kad sam sam, nekako mi je sve spontano, nešto, nemam s kim da pričam, kao da se pričam sam sa sobom, nekako mi je čudno, samom sebi mi je čudno dođe, boga mi. Tako da, što se tiče vlogova, letovanja, ove godine neće biti, a od sljedeće godine, ako Bog da, ako budem išao sa Kukijem na moru, očekajte ludnicu, šta drugo da vam kažem. Tako da, to je prva stavka zbog čega nisam snimao, bio sam na moru i tu stavljamo tačku, a idemo dalje. Znači, kao što znate, sada su te faze letovanja i tako dalje, tako da i moj drugi kolega, pošto samo dva konobara imamo ovam u kafiću, on je otišao na letovanje posle mene, znači čim sam ja došao, on je otišao i tamo je 10 dana, otprilike, tako da on dolazi za jedno 4-5 dana kući, ja tek tada ću da počnem da snimam aktivno streamove i tako dalje, kao što ono moje, razumete. Do tad ću da se potrudim da pre posla možda upalim neki stream nekad, vidjet ću, možda sutra, možda prekutra bude, vidim, pošto je sad 1. septembar kada ovo snimam, ne znam da li ćete vi da gledate, pa da, verovatno ću da izbacim 1. septembra večeras nekad klip. Tako da, to je u većini slučajeva najveći razlog zbog čega sada nema streamova i klipova. Zato što radim svaki dan drugu smenu od 4 do 12. Znači, ja nemam vremena ni za šta, osim da kad dođem s posla da legim da spavam. Šta mi sviraš, jebem te usta? Ovo jebem ti majku više.
Ja se izvinjavam, imamo neke tehničke probleme, u pozadini su se čule automobili, svirali su sa sirene, znate ono kao tutut, bila neka svadba i onda svi sviraju i tako svi su veseli, tako da neke se srećemo mladencima, a mi idemo dalje u klip. Tako da to je jedan od bitnih i većih razloga zbog čega nema klipova i streamova i zbog čega ste se svi poželjeli Stefe. Tako da ja sam se vas poželao previše, znači i streama i da se ispričamo i sve ono naše klasika stream, malo se jure ženske, malo se igra gameplay, ovo ono sve. Za svakog po nešto, dok ja ne mogu da znam da li vi čekate streamove, a pretpostavljam da čekate bar 10 vas, ja da čekaju streamove, tako da uskoro se vraćamo još jači, kažem opet 10. septembra se vraćamo najjači na sceni, znači idemo dalje, grmimo na ovom kanalu streamove, juuu, ne mogu, hajpujem se odmah čim kažem za to, tako da očekajte jedan opasan live, možda 12 sati live, nešto čisto 10. septembra, ili pišite mi neke ideje kakav bi mogli neki specijalni live da bude. Pišite dole u komentarima šta vi mislite, specijalni live za povratak na ovom kanalu, vi možete da mi kažete šta bi moglo da bude neka ideja kao specijalni live. Tako da to je u principu nešto što sam hteo danas da kažem, znači posao i more su bili dva razloga zbog čega nisam snimao. Uželeo sam se YouTube-a, uželeo sam se opet svega, kažem ponovo, nedostaje mi, ali isto tako, kažem, haslujem zbog tog kompa koji će uskoro da dođe na sceni. Znači, uskoro kupujem komp za jedno, pa ja ne znam, sad je septembar. Očekujem tamo novembra, decembra da se kupi kompjuter i onda sve ima da teče lagano, bez ikakvog problema, a ne sa ovom krntijom ovde da radim. Znači, ovo stvarno nije u redu, sudije kon, molim. Eto, to je to što se tiče ovog klipa. Ako sam nešto zaboravio, ja ću da se setim pa ću da ubacim u edit nekako nešto. Ali mislim da su to bile ključne stvari koje sam hteo da kažem za ovaj klip. A ja se vama divim, ako ste vi ostali da me slušate dok Stefa smara koliko po jedno 10 minuta o svom privatnom životu. I volim vas, to sam hteo da kažem. Drago mi je da ste pogledali ovaj klip do ovog trenutka. Ako jeste, napišite u komentarima da pogledao sam. Lajkujte klip, ako vam se svidi, ne znam zbog čega bi vam se svidao, ali ajde lajkujte u znak podrške, znaš kao da se Stefa vrati još jače, dođi! Pretplatite se na kanal ako ste novi, a znam da vas nema novih, jer smo mi stara garda. Stara garda, what the fuck? I to je to, braćo. Ja vas volim, ljubim, pozdravljam, uskoro se vraća, majke mi, bez jebancije, znači nemojte ono kao, ja uvek obećam klip i stream i sve, pa onda ništa se ne desi, ali to iz razloga zašto radim i to sve. Kad se bude staškala situacija, kad krenu prepodnevne smene opet kao što je standardno bilo, onda će biti streamovi. A ja vas pozdravljam još jednom, volim vas, nedostaje mi, sve mi nedostaje, volim vas još jednom. Čujemo se u sljedećem klipu, ali tada veliki pozdrav za vas i idemo jedno stenjanje za kraj, nismo davno stenjali. Da li niste, niste davno čuli Stefu kako stenjala, može jedno stenjanje? Tri stenjanje će da budu. Jedan. Dva. Tri. Bolje da ne brinem za svoje, da imam para da ne mogu da se broje.